Ja sam Nikola Grujić, 28 godina, dolazim iz Opova. Koji je motiv za ulazak? Bavim se pevanjem. Motiv za ulazak, pobjeda i samo pobjeda. Drugo me ništa ne interesuje. Šta planiru da pokažeš? Pravi kvalitet, da narod prepozna nešto što dugo nisu vidjeli ovdje svakako. Ja znaš jednu osobu koja je pokazala prave kvalitete za 4 sezone? Teško. A jel misliš da će ti onda moći da budeš da u moru svih tamo? A koji su ko to tvoji pokazati kvaliteti? Koji kvaliteti? Poštenje? Mora? Dobro, dobro. Pa vidjet ćete ostalo sad. Misliš da je publici interesantno da gleda poštenje finog momka koji se ne svađa, koji ne lovi? Da, mislim da jeste, dosta im je ovoga preko glave ovih godina što gledaju, tako da mislim da da. A kaži nam, po čemu ćeš da se istakneš? Izvini, šta? Samo da kažem, to što si rekao da se ne svađa, to nema veze s tim, svađat ću se svakako. Po čemu ćeš da se istakneš? Po čemu si ti drugačiji? Jedinstven sam. To po je čemu? Vidjet ćete. Ti misliš najviše? Da otkrivamo. Pa ne, stvarno, ja iskreno da kažem nisam to ni gledao, tako da ne bi mogao da navedem nijedno sve. A voliš ove devojke silikonke, starlete, ove nabuđene, a sve su tako ove što ulazi? Pa ne znam, ko ulazi vidjet ćemo tamo, ali ne znam, prvo ne znam šta je to zanimanje starlete, iskreno. A što se silikone tiče, sve što je odmereno, okej. Okay. Jel bi bio s Majom Marinković? Ne. Miljan Kulić? Ne. Tara Simov? Ne, ne. Nikog od njih. A šta je za tebi idealna devojka? Kako bi volio devojka da uđe? Prirodno, devojka je normalno. Plavuša ili crnka? Ne biti. Jesi li zauzet u vezi? Recimo da sam zauzet. Znači ništa od devojaka u zadruzi. Pa vidjet ćete. Kako komentarišeš javne prevare u realitiju? Da li to možda tebi možda se dogodi? Ne komentariš. A šta ako se tebi to dogodi? Ne ste. Seks pred kamerama? Ne. Što? Bilo bi stvarno ono, malo mnogo. To svi kažu, pa kad uđu tamo ispod pokrivača, kad krenu, kao zečevi, ne odustaju. Pa vidi, ja kažem uvijek 99%. Sve što pričam, to je 99%, ono 1%, ja stvarno ne znam, možda ovdje padne nešto sad na nas, neka kometa. Uvijek mora ostati onaj 1%. Polako, dugo, ako ostaneš do kraja 11 mjeseci... Ostaću sigurno do kraja, da. Pa čime ideš na pobedu? Što je glavni adut? Glavni adut? To što idem na pobedu. Kažem, nešto što narod nije video ovdje, nije bio u mogućnosti da vidi svih ovih godina, mislim da će prepoznati. Evo, setimo se prvog velikog brata, ko je pobedio? Se seća neko od vas? Ne. Ivan Ljuba. Znači Ivan Ljuba 2. Pogledajte ono, prvog velikog brata, neki to je tad bilo početak reality, a sad samo krv suze izvuk. Za mene je ovo početak reality, pošto ga ne gledam, kažem. Tako da za mene je ovo veliki brat 2. Tako se razočaraš, pa ostaneš mjesec dana ili ne znam, ja nešto kraće. I te lepi miča napadne. Psihički se spremam za to da moram da istrajem pod svim okolnostima, tako da verujem da ću ovo... Voliš te bačice, tvoje koleginice? Kao koleginice, da. A kao neka žena s kojim bi bio? Nikad nijednu koleginicu nisam gledao drugačije. Da li... nekad bio s Nadeždom Biljić, ona je tvoja koleginica? Ne. Da li ti misliš da se pevači dobro ispromovisali u zadruzi? Pa zbog toga ono da kažem i ulazim u smislu što su mi rekli da je to najbolje trenutno. A šta ti misliš, ko se proslavi? Proslavi samo oni koji su prevarili žene, slobaša. Pa zato ti pitam. Samo se takvi proslavi, ne super, može tamo vreme, na poštenje. Tamo od glasa nema ni g. Vreme da se to promeni.